Bokić! Nastavlja se tulum kod Pepe za njezin 4. rođendan. Pridružio se i tata. Bok! Došla je i mama. I naravno, njezin brat George. Ispekli smo im prekrasnu picu i sad ćemo im narezati picu jer oni jako vole papati picu. Volite vi picu? Ja jako volim. Hajmo početi. Jedan komad pice za tatu. Drugi komad pice za mamu. Treći komad pice za Pepu. I četvrti komad pice za Đorđa. Dobar tek društvo i još jednom želimo Pepi sretan rođendan!